Ohajo svima, od vaš seksi srpski Shinigami. I u ovom klipu ćemo da spominjemo anime serije koje će biti u proleću. I mogu vam reći, ovo je to ta sezona koja će promeniti sve. Prva stvar jeste One Punch Man 2, što je vrlo lepo, pošto meni se jako sviđa One Punch Man. Imate Shingeki no Kyojin sezonu 3, što je isto super, Steins Gate 0. Neko me od vas pitao da li ima taj Steins Gate vezano za prošli, vjerojatno ima, ali ja mislim da ima nešto veze sa igricom koju nisam igrao, to je kao visual novel. Kad imate Boku no Hero Akademiju sezonu 3, za koju ja i tu i tamo sam zainteresovan. Imate film od Evangeliona koji će da izađe, što je vrlo zanimljivo, opet ćemo gledamo Shinjija, pokenjanog Shinjija. Onda ide Tokyo Ghoul Re, koji smo svi čekali treću jebenu sezonu. Ja se samo nadam da neće započnu opet isto, dosadno i da završe sa cliffhabenim hangerom. Onda imamo Code Geass koji smo svi isčekivali. Jedva čekam da vidim šta će se zaista desiti sa jebenim Lelouchom. Imate Sword Art Online treću sezonu Alicization. Nemojte mi dirati Sword Art Online. Ja volim Sao, koga ne voli, boli me kurac, ja ga zaista volim, nekad mi bio najomiljeniji anime. Imamo Food Wars, opet, zar opet? Jebeni Food Wars izlazi. Ne, treća, nemam pojma više. Made in Abyss, druga sezona, dobro. Prva sezona nije loša, pa mi može da se nastavi. Imamo Fairy Tail 2018. godinu. Imamo još jednu Sword Art Online Alternative, Gun Gale Online. Vrlo sam skeptičan oko ovoga, zato što ja sam zainteresovan za glavnu priču Sao. Sve ostalo mi je neinteresno, zato što sve ostalo je poprilično kod njih dosadno. I izlazi nova sezona High School DxD. A isto, vrlo sam skeptičan oko ovog animea. Imamo Kakegurui druga sezona, onaj pokeraški anime druga sezona. Baš sam zainteresovan u tom. Imate Toaru Majutsu no Index treću sezonu. Imate Ovarimo na Tagari, ako ga to neko interesuje. Imate Personu 5 The Animation. Ko igra igricu, preporučujem da gleda ovaj anime, pošto ne znam kako će izaći da bude, ali preporučujem da gledate. Date Alive treću sezonu, koji sam čekao jebeni 3 godine i sad je izašlo. Mislim sad će da izađe. To ću definitivno da pogledam i da ocenim, pošto druga sezona je govno, a prva sezona je poprilično dobra. Imate Youjo Senki film koji mene interesuje. Šta? Izlazi Island, fuck yeah! Ok, ova sezona je zaista nešto ću vam kažem, zato što ovdje već vidim više dobrih stvari koje izlaze nego kancera. Inače, jedva čekamo proleće, jednostavno da vidimo da li će ovo da promeni onu prošlu pokenjanu godinu. Ja se nadam i koliko vidim, to je to. Hvala što ste gledali klip i mi se vidimo u sljedećem. Sayonara!